Još uvek nije poznato kada će početi radovi na najlon pijaci u Novom Sadu, za čiju je izradu projekta za rekonstrukciju i gradnju objekata javno-komunalno preduzeće Tržnica raspisalo tender u maju ove godine vredan 12,5 miliona dinara. Posao su dobile dve firme koje su prema ugovoru imale 4 meseca da spreme dokumentaciju. Projekat kojim je obuhvaćen višedecenijski plan da se najlon koji ima oko 30.000 kvadrata modernizuje, prema podacima iz tendera, podrazumava modernu pijacu sa svom infrastrukturnom opremom i sanitarnim prostorima, kao i njeno parterno uređenje. Ipak neki kupci i prodavci na najvećem novosadskom buvljaku smatraju da najlon treba da ostane baš ovakav kakav jeste. Pa ja sam protiv, da. Imate neki poseban razlog? Pa nemam razlog, zato što nekad je ovde okolo su ljudi prodavali nešto. Na zapadu je to dozvoljeno jednom mesečno. Ovde kod nas više nikako nije dozvoljeno, a bilo je za izbore dozvoljeno. Baš malo nezgodno sada, ali nemam ja ništa protiv nikoga, ali ima ljudi koji su siromašni, mogli bi od toga ipak neki dinar da uhvate. Da, kad od rekonstrukcije onda ovi što su sitna riba neće moći ovde ni da dođu, ni da plate pijačarinu, ni šta znam. Opet će samo neki veći igrači. Po meni najlon pijaca je i više za ove što nemaju para, a takih je dosta. Ja mislim da samo treba malo bolje ovaj asfalt da se napravi, a ništa da se ne dira, jer ovaj najlon pijaca za Novi Sad mora da postoji. Znači, ovo nama treba subata, nedelja, petak. Ovde dolaze svi građani Novog Sada. Ova pijaca treba ovako da radi i ovako da ostane. Pa moje mišljenje je da ima da pokvare sve ovde. Ljudi navikli najlon kako je jeste do sada. A ako oni to modernizuju tako kako kažu, to teško ljudi da će da dođe ovde. Podsjetimo, proširenje platoa i uređenje komunalne infrastrukture urađeno je 2004. godine, a do danas većih radova za potpuno uređenje najlona nije bilo.